za fucking Simonović. Kakva je to legenda? Pogledaj ga. Bije kao mašina. Vladice, diskvalifikovan si. Uci u kof. Odlučio sam da se povučem. Ja sam mislio da mi vi pomognete. Mi para za biznis trenutno nemamo. Ja mogu da angažujem pravog Kineza, koji će da masira bolesnike za 250 evra mesečno. Gde ste hteli masažu? Po telu. Ulazi unutra! Vi ste panduri! Ja bih volio ti ponudim posao. Daj neke pare da izađem. Šta da radim svojim? Kupi mandarine. To ti zdravo. Kad ja mogu da dođem da vidim da li je Vukašin redovno igra igrice? Naučiti njega karateu. To mi je dovoljno. Šta smo ono rekli? U svakom učitelju se krije protivnik. Ne, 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 ovako ide. U svakom protivniku se krije učitelj. E, ako hoćeš da se samo zezam, onda nemoj da dolaziš kada je on ovde. Pa ne mislim da se samo zezam. Pokaži im šta si ga naučio. Ja sam svoj put samuraja našao. Joj, Skendere, odakle da i vadim više, bre? Ajde, šta je to za tebe, bre? Jedan vikend u Nemačku. Pa pevi ti u Nemačku.